U studiju nikad nisam imao ovako sveže venčan par i hvala vam na tome. Prošlo je bukvalno dan ili dva, mislim da će se ovo sutra emitovati, tako da prošlo je dva dana od venčanja i drago mi je što ste baš ovde da sumiram utiske. Ivan Marinković, Jelena Ilić, sad Marinković i konačno mogu da kažem venčan i to se toliko priželjkivalo, pričala se verenica, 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 sad se zvanično u braku. Dobroveče, gospodo. Dobroveče. I kako je sad ovako kad imate na ruci prsten? Dobro reče i oca, dobro reče za gledaoce Blica, Blica, naravno. Pa evo, lepo je. Lepo je. Lepi osjećaj. Ja Ivan, kažem, Ivan se nije navikao još, kaže. Nisi se još navikao, malo mi šeta ova burma. Smršao je. Da, ali bit će to okej. Okay. Je se nešto u ova dva dana promenilo? Sad kad se stavili prsten ili apsolutno sve po starom? Ne znam, pitaj damu da li se nešto promenilo. Pa ništa, isto obavljamo kućne poslove. Ništa se nije promenilo, osim da smo sad ova poslednjih par dana jako lepo raspoloženi. Mislim, bili smo euforični i bili smo jako srećni. Ono, imali smo dva slavlja. Petak je bilo ono opštinsko venčanje ili ti građansko, a u nedelju smo imali proslavu i onda, znaš, to je nekoliko dana vezanih. I ovaj, sve dešavanja su i jedno za drugim jako lepa. Imala si devojačko veče. Da, imala sam, naravno. Nismo imali momačko i devojačko veče, ali su moja rođena sestra i drugarica odlučile da me izvedu, pošto ja inače ne volim noćni život davno. Široko, Lafayette, nešto. Evo, baš je lepo izgledala. Hvala. Ovaj, tako da ja sam imala i to devojačko veče, a Ivan je spavao. Dok sam ja imala... Momačko ništa. Da, ali moram da ti kažem, ovo mi je najbolje. Ja sam se spremala da izađem i tu su mi bile drugarice u stanu i sestra i mama mi je non stop slala poruke. Jesi sigurna da Ivan neće da se najuti? Kaže, danas ste se venčali, bukvalno tog dana, u petak smo se venčali. Ti ideš sad u grad. Jesi sigura, da li je mislila na kao prvo bračnu noć ili ne znam šta? Bila je u fazonu, jao, kao baš mi je žao, jesi li sigurna da se Ivan ne ljuti? Ja kažem, mama, Ivana ne zanima izlazak, izašao bi sam da mu se izlazi. Tako da, inače, ovaj, ništa se nije promenilo, ali smo ovih dana stvarno jako lepo raspoloženi. Vidim da ste srećni, zadovoljni. Kakvi su utici sa svadbe i otkuda se odlučili da napravite, da kažem, tako intimni ceremoniju. Pozvali ste prijatelje, najbližu rodbinu i to je to što se kaže. Pa da, pa uvek smo tako nešto zamišljali. Ne volim ono kako proslave svadbe od 200, 300, 500 ljudi. To mi je previše. Mislim, nemam sad neki osjećaj da pozovem ljude sa kojima se ne viđam. Ovo su baš, baš bliski ljudi, prijatelji, mislim da kažem prijatelji, drugovi. Među njima ima i nekih ljudi ovaj, sa kojima se ne viđamo svaki dan, ali toliko smo bliski, dobro se poznajemo i ovaj, dobro se osjećam sa tim ljudima. Oni su mi najdraži, draži su mi od, moram da kažem, nekih neke članove familije bliže, šire, rodbine, da ne nabrajam. Videlo, i videlo se na samom slavlju. Da, da. Kaže, zato što drugačija je atmosfera kad je 300 ljudi, drugačija je ovako kad je kod nas bilo 30-ak. I ovo što Jelena kaže, baš smo svi nekako... Svi smo bliski. Svi smo bliski. I naši prijatelji se među sobom poznaju, jako rani nisu bili prijatelji. I oni se druže među sobom. Znači, ono, tvoji prijatelji i neki drugi, pa se oni spoje i tako druže. To mi trulo, 300 ljudi, pa ono, vidiš nekog posle 15 godina, da se kao... Pa čekao, je došao si na svadbu. Druže, ne možeš ni da pričaš svakom se stolu. Tim, da. Prođe tebi kao mladencima, znaš, prođe ti svadbu u obilaženju stolu, a dobro reče, kucneš se, znaš, ono je desi što te nema 15 godina i to. Da, da. Ovako, a mi smo zaista ljude obavestili da je to svadbe ni ručak. I to je stvarno bio ručak. Od 4 popodne do uveče uopšte nismo ostali do kasno. Muzika, bila je lagana muzika i ovaj i tako. I stvarno je bilo intimno. Takva je bila i atmosfera, veselo, svi su bili lepo raspoloženi, ali nije bilo ono džipanja onog kao na svadbama, inače ja to ne volim. I uleteli ne volim, nam, da. Imali smo nepozvane goste na splavu, moram da kažemo. E, da, da. šta se to tačno desilo? Pošto je to, znaš, ono, mislim, to su neki moji prijatelji koji drže to i znam otprilike da oni vole tu jahtice neke. Tu su u jednom trenutku stoje neka dva broda, naš brodiće, ono, jahtice neke u stvari. Usidreni izlaze, su već druže, bili izlaze, znaš, da. Imaju pravo tu pored tog splava, znaš. Druže, izlaze tri ribe, jedna ili dve u bikiniju, bile, da. U bikiniju, ono. Na sred svadbe. Na sred svadbe, kao šetaju, znaš. I sad ja, znaš, ja ništa nisam odregao. Možda je to bilo izveđenje nekog od gosti. Pa ne, nije, neka striptiz tačka, kao ne. Ja nisam to odregao, ali čujem Jelenu kao,
više onako, naš kulturno, ali u šali, ali u stvari ozbiljno kaže konobaru, izvinite, kao si imao rekla? Pa kažem, da li su ima, kao nisam znala da imamo dress code kao bikini da. I mislim šta dalje da radimo. I on je rekao, ne, mi se izvinjavamo, oni svakako neće moći da uđu u restoran, pošto smo bili na terasi kao, restorana. Ti kao Đuška sam... U bikini, oni ali, sa bikinimi peškirali. Ali oni su, oni su stajali jako dugo dok su oni razmatrali šta se tu dešava, pa valjda vidiš da je to proslava i da je jako nekulturno, nepristojno da šetaš ti u bikiniju. Ovo devojko nju... Da, onda su se obukli i ušli su unutra u restoran, popili su pića, sam rekla da slobodno pošalju gostima pića. Jesam, častila sam ih. Ali ono... Nema kad je Jack, Jack je do kraja. Ivan nije baš neki mala škrtica. Uvek je, tu si ti malo da popustiš. Da. Ne, sve kaže koliko sam para dao. Uvek si škrtica. A nemoj to da... E pa vidiš da si škrtica. Ako si već dao od srca, uopšte nije važno koliko. Jesam, hvala. Tako je od... Tako je, sve se slažem. Znaš šta, ljudi su se onako dosta pitali gde je mali Željko, gde je mali Željko, jesi obavestio, jesi zvao, kakva je to bila situacija? Ne, nije bio dostupan, zvao sam ga... Ali nije bio, šalim se. Vi u vrtiću. Nije se javljeno na telefon. Ne. Pa, nema, već pričam to mesec dana gde god da se pojavim, situacija je takva kakva jeste i ne čujemo se, nemamo kontakt, ili ja nemam s kim da imam kontakt. On nema mobilni, pa ne mogu ni da ga zovem. Jedino preko vaspitačica vrtića, da nekako ostari. Da probamo. Da, mislim, znaš, znam unapred pitanja koje su vezana za Željka i kako dalje i šta dalje, vidjet ću kako ću dalje, jedina mi je opcija da odem i na vrata, pa da uopšte ne želim kontakt sa njima. Mislim, razumem, ne želim uopšte da ulazim u neku raspored, da mi bilo šta kažu, da bi ja morao da odgovaram i tako. A to je onda nemoguće imati kontakt sa Željkom, znaš, tako da za sad je tako, a i mislim da ovaj... pored svega što se desilo u proteklom nekom periodu, sad je najmanje bitno da li on bio na svadbi, da li će da to, znaš, totalno je to, ne znam da li bi bio svestan uopšte toga i kažem, bitni su neke druge stvari, ali ne to. Slažem se, apsolutno. Da sad skrenemo na malo pozitivniju temu, da se opet vratim na svadbu. Interesuje me šta mi je sad u planu. Znaš ono kad kažu, kad prođe svadba, kao odmah mladenci rade na bebi, ili mladenci rade na bebi, ono rodbina, nepristojna, babe, tetke i tako kad pitaju. Da, sad ću ja malo da budem kao ti stariji, ali ću onako fino da upakujem pitanje. Šta mi je sad u planu? Da li možda planirate proširenje porodice, biste volili u budućnosti? I kakva je tu situacija na tom polju? Pa ne, da, to si, bio si u pravu, to jeste kao nepristojno pitanje. Mislim... Što je onako lepše da ga upakujem? Da. Pa dobro, ja stvarno ne volim ta pitanja, dobro, ne volim ta pitanja od nepoznatih ljudi, zato što ne zbog mene lično, meni uopšte ne smeta što si me ti pitao, to je najlepša stvar i uvek kažem, kad se bude desila, desit će se, znaš, ako se bude desila. Ali obzirom da smo 5 godina zajedno i onda nas bukvalno 5 godina pitaju. Pošto da stalno bombarduju, ono od prvog trenutka. Kada će biti i sada ono srećno vam venčanje i jedna bebica i ti ono, znaš kao kad su te pitali kad ćeš da daš sve ispite, pa kad si diplomirao, pa kad planiraš, o, tako su mene pitali. A nisi se ni od ovog oporavio, nisi ni ovo proslavio, nisi ni ovo... Ja još nisam ni diplomirala. Umeju stvarno ljudi da budu, da, umeju stvarno da budu, da daju sebi... Lepo je ona rekla, ok, tebe poznajemo i to naš... Ne, dobro, to je novinarsko pitanje, drugačije, ali toliko ljudi sebi daju slobodu i da ti napišu na Instagramu ili bilo gde, ili da te lično pitaju... Znaš koje... mešaju život, kao... Da, to je baš strašno. A da ne pričamo onima koji to 5 puta pitaju. Ne, Joca, izvini. Znaš, ne bude evidenciju, da, ali, kad ste se posađali, kad ste bili zajedno, kad... Ok, nečija možda želja i dobra je namera da ti to požele i to ništa ne može da se zameri. Nego, najodvratnije su kad ulaze ljudima u živote, ne nama lično, nego inače. Postoje stvarno parovi koji nekad se, neki se nikada nisu ostvarili ko rodi. Neki možda nisu ni želeli, neki možda nisu mogli. I kada krenu ljudi... Da, to su baš strašne stvari. Ne nas lično, mene stvarno to ne pogađa, to jeste mnogo lepa stvar. I mi jedva čekamo, svakako, evo već 5 godina. Ali drugim ljudima i ženama, kada se to postavi pitanje, bude jako, možda bude jako ružno i neprikladno, ali... To je to. Sve želimo da se ostvarimo kao roditelji više puta, ali valjda će se desiti. Polako, sve će to doći na svoje vreme i kad bude trebao nekako to sve da se posloži. Da, i nemamo nikakve specijalne planove. Ja inače ne volim da planiram tako. Kako nemamo? Pa, mislim, dobro, imamo, ali...
Jel smijete nešto da otkrijete? Šta je ne, to pitanje? Ne, ali... Ne, mislim sam ono, znaš, kad kažu, kao šta posle, tako je glasilo i tvoje pitanje, kao posle svadbe je medeni meseca, znaš, kudo da, mora po redu da ide sve i da to sve odmah sad uriš. Nemamo... Ivan je odmah rekao, ne idemo na medeni mesec, skoro smo bili na moru, nemamo sad... Ne, imamo neke druge troškove. Pa ja sam nešto smišljala sam nešto da me u decembru eventualno vodi neki medeni mesec, na neku egzotičnu destinaciju, tako, naš decembar idealno. Ona meni ne da ni da iznenadim, možda, ne, nisam rekao da sam... Pa... Ne volim iznenađenja. Ona voli se da zna. A zašto mi ne da? Zato što ne prođe jedan dan da ona nešto ne vidi negde u telefonu u svom... Obožavam. I samo hodamo i samo kažem. A Pariz da idemo na 3-4 dana? Ja samo ovako... Joca, da znaš šta? Samo klimaš glavom. Ona, ja vidi ovu destinaciju. Pogledaj ovo. Ja vidi Kopaonik je sad dobar. Što je Zlatibor dobar sad ovo. Meni je sve dobro, samo da se ide. Da li videla, znaš? E, znaš šta? Joce, ja sam ranije, kad sam bila mlađa, baš dosta putovala. Najviše kad sam bila student, jer tad su svi davali džeparac, kad si dobar student, ovo ono. I tad sam najviše putovala. Ivan voli da putuje, ali smaraju ga avioni, putovanja i sve to. Užasno je nervozan, lepo mu je na odmoru. Ako let bukvalno bude kasni ili otkazan. Ili, ne daj Bože, neki duži let. Tako da, egzotičnije destinacije dalje ne postoje ne. Kao solucija kod nas. Taj Bali o kome maštam već 5, 6, 7 godina. Ivan je sad ovdje pred kamerama, obećaj taj ne, Bali. Ja ću sama ići, majke. Može, Bali mu Zemun, onaj hotel Bali. Odvratan je. I odvratan je, bili da. Smo, od... Bili smo, da. Da, ne, volimo, ali da, mogli bismo u decembru. Evo, pustit ću mog dragog da me iznenaš. Eto, pusti mi. Ali do decembra onda nema ništa da mi pokazuješ. Gde bi volim? Ali volim sve da pratim, volim da gledam. Nešto gde nikada nisam bila. Obožavam da gledam egzotične destinacije. Ja vam želim da se to što pre ostvari. Hvala. Do decembra uživate. I za kraj ću da vas pitam, reality kao opcija, kao par ili ti kao samostalno, da čujem? Pa, ne. Juče je neko pitao Jelenu, posle dužeg vremena, jel ona je baš izašla iz te priče. Totalno, znam da godinama, zna. Da. Da, i nju više to niko ne pita. Pa mi juče bilo čudno, drugarice koje su bile na svadbi i kao, jel ulazite u zadrugu? Znaš, odavno nisam to čuo. Vas zajedno. Dvoje. Da, to opcija sigurno ne postoji i ne postoji opcija, mislim, za sada. Da ja ulazim, niti sam dobio poziv, niti bi ga... Zahvalio bih se na pozivu da sam ga dobio. Ne planiram da uđem. Pravo da ti kažem, zanimljivije mi je trenutno ovako da ih gledam povremeno sa strane. Često sam gost kao i sad kod tebe. Volim da ih komentarišem. Čak sam i negde uvučen u neku pričicu tamo aktuelnu. I ja bih voleo, moja neka želja, da budem tu nešto okolo, a da ne moram da budem, da imam tu slobodu da mogu čoveče da živi malo. Pametno. Ti pretpostavljam da si odustala pa ja totalno ne, od realitija. Ja, mislim, ja kad bih ušla sad sama u realitiju, 100% bih pobedila, nema tu šta. Ja, jer što ovom pričaju? Ja. Broj jedan, onda pucaš visoko. Pa nema to, to je to, kraj priče, nego Ivan bi mi plakao kod kuće svaki dan. On nije kao ja sam 9 mjeseci ovako, mašno, lagano mi je prošlo, ali on bi bio konstantno pod nekim stresom, znači ne bih znala da ga ostavim ni mjesec dana kući. Ali da, ali kad bih ušla na par mjeseci, ja bih pobedila. Bilo bi, ja bih voleo, ali... Svi znaju da bih ja pobedila. Zar ne bi bilo sada ravnopravno i fair sa njene strane da ona meni... Polna ravnopravnost. Da mi učini uslugu, da vidim ja kako je to da ja budem napolje ono... Da ja da zaradim i da ti donesem novac, da. Da, ja mislim da bi to bilo realno. To bi bilo sasvim realno. Znaš šta sam zaboravio, sad sam se setio, to sam video, smijao sam se kad sam video to pitanje, ali moram sad da ga postavim ovako uživo. Kaže, da li je Goca Tržar odobrila svadbu i da li ti je čestitala? Neko mi je poslao... To sam još uživo, da čujem jedno, znači šta mi je bilo... Da, zato što sam kao, neko mi je postavio pitanje kao... Bože, rekao, šta da odgovorim na ovo pitanje, koji je ovo budala mogu... Ali bilo je i komentara kao da li nam je pevala na svadbi, pa da, tako nešto... Stani, je li pevala tajno da je nismo videli? Da, iz vode... Možda je ona bila u bikiniju. Možda je ona bila u bikiniju, da! Sa jahte. Napisao sam, dao sam odgovor, stvarno nisam nikog pitao za dozvolu da se... A čestitka posle venčanja? Ništa nismo dobili.
Ja bih volao kovertiću. Znaš šta, zamisli koliko sam, viš kako me nekad, nekad mi padnu dobre ideje na pamet, a nekad zakasnim, evo sad sam, zamisli da sam sinoć da sam uzeo neku kovertu i da sam napisao Goce Tržan 28 evra. I ubacio 50, 20, 28 je malo, na ovu inflaciju. Ne, da ju podvalim da kažeš, ju, ko je ovo? Pa dobro, to bi bilo. Sjetio pa rekao da pitam. Da. Hvala vam puno što ste nekako prvi intervju dali za nas posle ove čitave svadbe. Jeste, baš tako. I što smo nekako sumirali utiske i što smo videli, što ste mi ispoštovali. Ja vam želim stvarno svu sreću. Neću sad da budem ko ono babe, tetke, dede, striče i da vam želim ne znam ništa. Samo vam želim sreću, mir, da to bude to, da vi uživate u životu i da se nekog prilagodite sebi, a sve ostalo će ići svojim putem i svojom voljom. Hvala puno. Hvala, pozdrav vašim gledaocima. Hvala Joco, pozdrav.